Joj, draga majka, mora još varit, nisam to nikada, ovo je vama prvi put, ovo je vama prvi put ta priča, to, kad ste spomenuli tu moju gimnaziju, završio ja osnovnu školu, ne znam kako sam završio, nekako preko veze i tamo, pola vanredno, pola ovoga, već sam bio momak kad sam završio osnovnu školu i kupio meni otac Anjcovo odijelo šumarsko, već je 4 broja. Sad rekao, što si rekao, stari uzu 4 broja, već je. Nikad nisam imao odijelova. Ja sam u jedni pantalon završio i osnovnu školu. Nula je zakrpa, na njoj ne daj ti Bože. Kaže, stari meni, pa ideš 4 godine, sine, u školu. Aj, dobro, nema veze, ja. Za suko, ali nemam ja obući. Za suko ja malo, nemam ja obući. A brat mi kupio borovske čizme, one su 46. Uvijek sam nosio 3 broja veće. Rekao, mogu ja budat za da uzmem one ja borovske? Ne znam, ne znate, vi ne sjećate se borovske. Kad stanete u blato, to tako šara ostane. Joj, obuko ja, idem ja na igranku, popio. Znaš kako noć u liče tu, a čuo sam u selu mi dolazi i kaže ples. Bili studenti i ples. Ne, ja nikom mi znamo samo čići lici, šargi, ja ja. Safeta Isovića, Nedeljka Milkića. Joj, neko bit će ples, a nije. Obuko ja, obuko se ja. Jedno pola kile zetina stala mi stavila na frizuru, ja sad ti to. Namazuo se ja, i došli mi na igranku. Sad nemam pojma, znaš, bilo je studenata. Mi, znači, moje selo je bilo najškolovanije selo u BiH. I sad je to, ugasi se, znaš, nemam pojma, nikad nismo vidjeli to. Ugasi se to svjetlo i sad neki oni servu se. Šta radi, rekao ovi majko mi? Nešto vidim, ne tuku se, ali eto, neko ganjaju se, onda plešu. I sad ja, hajde, rekao, popio ja 2 rakijice, dvije one brlje, hajde, rekao, idem ja zvat. I dođe neka cura, tu stoji, rekao. I ja njoj, rekao, dobro večer, drugarce, drugarce, bilo tada, rekao. Može li jedan ples? Gleda ona mene od ozgo do gore, majko mila rođena je. Ne zna se šta više sjaji, jeboti, patkovo perje. Odijelo mi se sjaji, ko sam mi se... Ja s dijetom, pa nisam kao onda trudna, kad je mi zveknula šamarčina. Joj, izašao sam vani, joj, razmišljam, da je, reko, poerevim se s njom, ali žao mi odijela i sprljaću odijela. Nikad više, nikad ja više nisam zaplesao, nikad, nikad, znači, 60, pred 50 godina. Strašnije to, strašnije to. E to je ta škola. Sad mogu sad da kažem da sam prevario oca. On je mislio bit će 4 godine, morao mi je ponovo uzeti poslije 4, jer sam još 3 išao. Joj, nemoj da smijem se, a trebam nazad ovo do kući, treba će me na 7 sati. Obično kad čovjek stari, smanjuje se. U mene raste, ali pogrešno raste mi noge. Ja sam uzeo osila patike. Jedna je 45, jedna 46. Strašni su ljudi, nažuljalo me. Zato sam rekao da dođi brzo. Odšao sam od gore od Skenderije. O, ješ me, nana, nažuljalo. Onda mi u avionu puste mi onu vrućinu, kud mi noge dole muka, kud se ja prepao, daj mi malo tvoj prozor. O majko, rođena mila, Marko viče, pritisni, ja pritisnem, ona stora skoči, polomi ja prste, ne možeš otvoriti. Aj, kaže, nemoj se mučiti. I svira je, vjerovatno, pa zamrzli prozor. Nemam ja pojma. Ide, kada istoj sekundi ide, ona nosi nam ono jelo. Pa reda nam ono, jumbo jetu reda, jelo, ja. Pa Marko skoči da plati, ne rekao ja ću platiti. Joj, majka Mila, kad sam rekao ja ću platiti. Savi avion se svalio dole.